Teško mi je, Ljubo, da vam kažem dobar dan, s obzirom kroz šta ste danas prošli, da ste se suočili sa kidnapovanjem u ime uzurpatora države, da ste se suočili sa onim što se naziva državni teror, a ono što se vama danas desilo to je utiranje puta za masovni teror, jer svaki teror počinje udarom na ljude iz medije, medija ljude u raznim sferama uticaja na javnost, a onda stradaju svi, od vlasnika firme koju hoće režimska ekipa, oligarhija da otme, do komšije nekog uglednog, kažem po znacima navoda, uglednog, znači samouticajnog, policijskog glavešine, odnosno glavešine državne bezbednosti. Njega onda eliminišu zato što se nekom zamerio, biznismena zato što nije htjela da firmu, svi moraju to da shvate. Ako dopuštaju građani ove zemlje da ljudi u medijima budu proganjani, sutra će i oni biti. Evo, čisto ponovim gledalcima koji nisu videli, mada sam dao za Srbin Info tu telefonsku izjavu, iz automobila sam dao, pa ne znam koliko je bila razumljiva danas kada ovo snimamo. Mi smo trebali ovu emisiju da snimamo, zapravo, danas je petak, ovo izlazi u ponedeljak, mi smo trebali ovo snimamo u 9 sati ujutru. Međutim, mene su u 7:40, u mojoj ulici gde inače živim, presrelam jedno vozilo bezbednostno informativne agencije, onda iza mene naišlo drugo vozilo, kombi, otvorili su vrata od automobila, izveli napolje, preuzeli moj automobil, odvezli, a mene su odvezli u policijsku stanicu Voždovac, u prostorije bezbednostno informativne agencije na drugom spratu. Ja sam bio, prvo sam bio iznenađen da drže slike Tita, Krcuna, svega ostalog i na kraju slika Aleksandra Vučića. Pa gledajte, to je izvanredno. Oni znači priznaju da je Aleksandar Vučić nastavak Titovog antisrpskog dela. To što ih stavljaju zajedno, to govori i o njihovom mentalnom sklopu, da oni nisu odmakli od titoizma, i o Vučiću koji je nastavak titoističkog delovanja. On drži tu baklju antisrpstva danas. Fantastično što oni to drže. Da, uglavnom bezbednosno informativnoj agenciji se ne sviđa ove emisije, im se nikako ne dopadaju, pogotovo delovi, naročito delovi vezani za Aleksandra Vučića, ne dopadaju se ni delovi vezani za njih. Onda su mi tražili da ja ni slučajno javno ne objavim da sam bio priveden od strane bezbednosne informativne agencije, što meni ne pada na pamet. To isto savjetujem inače i svim drugim građanima. Ukoliko vam se dogodi da vam priđe bilo ko iz bezbednosne informativne agencije, govorim sad ovo zvanično, ne mislim sad na ovo prijatelje, poznanike u civilu i slično, znači, ukoliko vam se dogodi, obavezno izađite u javnost, obavezno se obratite. Ja prvi imaću vremena za svakoga, svako može da napiše mail, da pošalje, svako je dobrodošao, kogod je imao. A Ljubomir, jel su vam omogućili da pozovite advokata? Ne, nije mi omogućen ni mobilni telefon i da pozovem advokata, uskoro ću promeniti i taj telefon. I to čak su u jednom trenutku je došlo malo do fizičkog obračuna, pa su hteli da mi stave napad na službeno lice. I to u prostorijama bezbednostne informativne agencije, pa mislim kao da sam ja malo umam, sad ću ja da se bijem šta sa prostorijama bije u stanici policije, mislim, stvarno. To je bilo otimanje oko telefona, nisam želao da im dam. Ljubomir, to je apsolutno protivzakonito. To je njihovo protivzakonito delovanje. Oni se vraćaju, znači, u doba otvorenog totalitarizma, kada građanina faktički u ime države kidnapuju, sutra mogu da ga nađu u reci ubijenog ili ko zna šta mu se desi, onemogućivo pozivanje advokata. Demokratska praksa podrazumeva da vi morate u svakom momentu da budete sa advokatom kada razgovarate s pripadnicima policije ili državne bezbednosti. Oni vama to nisu omogućili. Znači, ovo nije bio informativni razgovor, ovo je bilo kidnapovanje. To sam ja isto rekao. Znači, ono, ja nemam ni jedni papir ni da se taj razgovor desio. To se desilo jutros, kažem, ovo je bilo u 7:40. Mislim, mogu sve, da kažem, mogu sve to da, sve što mogu... Nisu vam dali, znači, zvaničan papir da ste bili? Ništa. Ovo je klasično kidnapovanje. Ništa toga. Tu nema šta, znate, javnost mora da bude na pravi način obaveštena. Kako je Konfučije govorio, gde su iskvarene reči, tu su iskvarena dela, znate. U prljavoj, truloj državi Srbiji ponovo se organi vlasti, znate, ja ne bih ću kažem uopšte su ovo državni organi, ovo su uzurpatorski organi. Vučić je uzurpator, a oni koji za njega rade su pripadnici mehanizma državnog terora.
oni se ponašaju kao u vreme kad je OZNA ubila 100.000 ljudi. Da se podsjetimo knjige o zločinima OZNE koja je objavljena pre nekoliko godina, znate, tu je popisano 100.000 ljudi koje su ubili 44. 45. Ovo je nastavak te priče, to je kontinuitet. Ne mogu da kažem, ovoga puta mi stvarno nisu pretili ubistvom, za razliku od nekih prethodnih, i to gde su na jedan suptilan način pretili seckanjem delova tela i pronalaska mog tela na deponiji, ovoga puta mi nisu pretili direktno ubistvom, bilo je pretnje zatvorom, pretnje javnim blaćenjem, svime i svačime, ali ubistvom zaista ovoga puta nije bilo pretnje, čisto da radi korektnosti. A da vam kažem, oni naravno vas napadaju zato što ste intern u oku. Stotine emisija ste snimili gde prozivate i Vučića zbog veleizdaje i kriminala, i pripadnike državnog sistema što ne rade svoj posao. Oni ne štite državu, oni štite režim. To više nije, znači, služba državna, to je jedna vrsta institucionalizovanog kartela. I naravno da vas mrze, ali postoji još jedan element, možda što su probali da spreče naš razgovor. Juče se pojavio jedan tekst gde na najprljaviji način mene napadaju, posle ću malo šire o tome da pričam. Ja sam što šta rekao o tome juče za Srebrni info, a spremali smo se vi ja da malo kompleksnije o tome pričamo. Znate, oni misle da u 21. veku možete pobegnete od istine. To je nemoguće. Pa znam, ali da me privode zato što da ne bi snimio s vama emisiju. Mislim da je malo stvarno previše. To je, pazite, nije to, to je samo začin. Oni vaše delo već smatraju samo po sebi strašno opasnim. A ovo im je dodatak. Znate, ja sam, kad je Vučić došao na vlast, dok sam ja još imao poverenja, dok sam naivno imao poverenja... Čisto dodam da su mi i dan pre ovoga upalo je pet inspekcija u lokal, gde radim, mi isto napisali, jedva su uspeli da napišu nešto, da nađu da nije u redu. Neće biti zatvoren lokal nekih 15-ak dana, to je jedna stvar, i danas se baš pogodilo u ovom studiju, to može i gospodin Petar Bošković, koji je isto bio pozvan da bude gost, međutim nisam mogao, zato što baš na današnji dan, najde, neću sada kažem, neću sada budem teoretičar zavere, nije imalo struje u ovoj ulici gde sam sada. Da ne bude sada previše, ali znate šta, dan za danom, takve sve stvari se događaju i sve ovo prethodno... Skoro je nemoguće. Skoro je nemoguće. Znate, takav splet slučajnosti... Čisto znate čime su sve spremni da se bave... Pa znate, dovoljno se setimo... I verujte mi, javnost je najbolje rešenje. Dovoljno se setimo slučaja Cvijan. Znate, čovek je, sve ukazuje na to ubijen. Koliko znam i tokom sudskog procesa Belivuku, to sam kod vas gledao u emisijama, on je progovorio o tom slučaju i dalje nešto urađeno. Pa nije, znate, mi nemamo državu, mi nemamo državni sistem, mi imamo Vučićeve sluge. Da imamo državu, Vučić bi već bio uhapšen. Tužilaštvo bi pokrenulo protiv Vučića postupak zbog veleizdaje. On je prekršio 114. član Ustava Srbije koji kaže da predsjednik Srbije, direktno predsjednik Srbije, je dužan da brani teritorijalni integritet Srbije na Kosovu, da brani suverenitet ove zemlje prihvatanjem francusko-nemačkog plana u februaru 2023. koji u prvom i drugom članu predviđa priznanje Kosova, jer reguliše odnose između Kosova i Srbije. Tako se govori o Kosova i Srbije u duhu povelje Ujedinjenih nacija koja se odnosi na suverene države. Znači, kad je Vučić to prihvatio, kao i član 4, koji govori o tome da Kosovo uđe u sve međunarodne institucije, uključujući Ujedinjene nacije, on je počinio veleizdaju. Tužilaštvo je moralo da reaguje, državna bezbednost i druge službe su morale se bave Vučićem. Oni se ne bave Vučićem, oni njemu služe u izdaji, a bave se vama. To je to. To govori da mi nemamo državnu bezbednost, već antidržavnu službu. Ja se, ja koliko znam, samo bavi ko je nešto rekao protiv Aleksandra Vučića. Ne znam da li se mi bavi još nečim. Ne bave se ničim. Znate, ja pošto Vučića jako dugo znam i on je nekad imao stavove o BIA kao vi i ja. Znate, kad pričate s njim, on je o toj službi se izražavao na isti način kao što vi i ja sada radimo. Govorio je da je to organizovani aparat za institucionalne zločine. Govorio je da je to nastavak titoističkog mača koje seko srpske glave, seče ih i danas. Nadajući se da će Vučić nešto da promeni, čim je došao na vlast? Ja sam 2013. objavio tekst u Danasu, namerno u Danasu, ja sam uvek sarađivao sa Danasom, možemo, mi u nečemu slažemo ili ne, ali ja cenim taj dnevni list jer je istrajan u borbi protiv onoga što misli da njegova redakcija da ne valja. Pazite, i za vreme vladavine demokrata, to je jedini list koji je bio otvoren za kritiku i tadašnjeg režima. Ja objavio sam tekst Državni zločin i neefikasna pravda, gde sam apelovao na Vučića,
koji je tada govorio o potrebi da se razjasni slučaj Vuka Draškovića, da se razjasne sve slučajevi, i Kašiković, i sve ono što je uradila UDBA, odnosno državna bezbednost, kasnije eventualno BIA, da se svi ti slučajevi otvore, da se arhive otvore, da se neko procesuira, jer ne možete da gradite novo tako što štitite stare zločine. Da li je on to uradio? Pa naravno da nije. Isti čovjek koji je meni pričao da će to uraditi kad dođe na vlast, prigrlio je tu službu. Evo, ja vam kao... Kako je tada nazivao? Ja vam kao svedok kažem da je on meni govorio. To je koristan ološ. Govorio mi je, ja kontrolišem sa 75% BIA, a sa 50% policiju. Jer policija je nepokorna, u policiji ima mnogo ljudi koji imaju stavove koji nisu u skladu sa mojim. Drugim rečima, u policiji evidentno postoji i dalje... To je vama lično rekao da je BIA koristan ološ? Meni govorio je lično. On očito shvata da u policiji postoji i dalje patriotski duh. I da mnogi ljudi uviđaju da ne radi dobro i da neće da misle njegovom glavom i sa svojom glavom. Dok u BIA oni su istrenirani da služe gospodare kogod bio. Pa pazite, isti ljudi koji njemu sad služe, služili su Borisa Tadića, služili su nekog pre toga. Naprosto, za njih je država vlast. Ko je na vlasti, on je država, a patriotizam je služiti vlasti, makar vlast uništavala nacionalne interese. To je to, nažalost. Pazite, da se setimo, UDBA je definisana svoje vremena kao mač komunističke partije. Ovi su ostali mač. Oni su samo mač onoga ko drži na vlast. Nema veze kakav je i za šta se zalaže ako su mogli da Tita služe. Pazite, ako vi meni kažete da oni danas imaju Titovu sliku, to je sve što treba... Samo setim za Titom, video sam Krcuna i to da što sam bio u prolazu. Malo manje razmišljam o tome i iznadio se kad sam video Vučića. Ali evo sad kad se bavimo Vučićem, znači Vučić je meni govorio, oni su kontrolisani, oni su, kako je govorio, koristan ološ. Ološ koji mi treba. E sad, ono što je on govorio ranije, znači dok nije došao na vlast, i što je meni bio motiv za pisanje jednog teksta, ja sam pisao bar 20 tekstova, sad naveo sam ovaj koga sam setio, izguglao sam ga, znači zove se Državni zločin i neefikasna pravda. Znači, ja sam bar 20 tekstova napisao u tom periodu gde tražim da se razmontira ta služba, da se možda i ukine, pa da se formira nova, da se simbolički, možda je to njihovo brdo, Banovo brdo, gde im je sedište, pretvori u muziku. Da, u Banjičko brdo, u muzej komunističkih zločina. Komunističkih zločina. A ne da to bude centar simbolički i dalje službe koja služi za strahovladu. Znači, e sad, Vučić očito je malo razmislio pa rekao, gledaj, dok sam bio u opoziciji, sve je to stajalo. A sad sam na vlasti, pa taj koristan ološ meni služi. Daj da ih uzmem. Kad on kaže da ih kontroliše sa 75%, znači, da je kontroliše sa 100%, a ne 75%, to je onako rekao, reda radi, da ispade, da nešto može se uradi i van njega. A pazite, apropo titoizma, znači, evo, to Vučić je meni rekao kontrolisani ološ. Koliko puta mi je pominjao da oni rade i sa kriminalcima, i sa ovima i sa onima. Pazite, naravno, to pitanje je da oni rade, ili on radi, pa onda prebacuje na njih, pa onda kada je gusto, onda se ograđuje. Ali evo jedna epizoda. Ja kod Vučića, tad je bio Bata Gašić, direktor BIA, i stiže neki materijal za proslavu, ne znam, neka godišnjica je bila, oni snimaju neki